Nemci su skoro najnesrećniji građani u EU na skali od 0 do 10. Nemci su svoje opšte zadovoljstvo životom ocenili sa 6,5. Gora je samo Bugarska koja je na dnu tabele. Najsrećniji su Švajcarci i Austrijanci, to pokazuju podaci Evropskog zavoda za statistiku Eurostat. O indeksu sreće i od čega sve zavisi, ta sreća. To sam razgovaram sa Katarinom Matić, psihoterapeutom. Dobrodošla u 150 minuta. Hvala najlepše na poziv u emisiju. I sad ja sam ovaj nabrala ko je to na vrhu, ko je tu na dnu, a gde je tu Srbija? Srbija je bolje nego prethodnih godina. Sad se nalazi na nekom 45. mestu i ispred Srbije se nalazi samo Slovenija, trenutno bivših republika, a sve ostale se nalaze, da kažemo, ispod. E sad, kriterijume na osnovu kojih... Da, od čega zavisi, kako se meri uopšte te indeks sreće? Pa, ima nekoliko kriterijuma koje su predstavnici Evropske unije zapravo definisali. Jedan od njih je ekonomska stabilnost, zatim sloboda, nivo korupcije, stepen poverenja, empatija među građanima, to su neki najvažniji. E, dobro. E sad recimo iz psihološkog ugla, da li su to stvarno parametri za jednu sreću naciju? Psiholozi zapravo sreću definišu pomoću različitih kriterijuma. Neki jesu, recimo sloboda mišljenja, sloboda izražavanja, empatija, međuljudski odnosi, svakako jesu. Jedan od kriterijuma sreće jeste sigurnost, osećanje sigurnosti. Koji daje upravo ta ekonomska stabilnost i nezavisnost u nekoj zemlji. Tako je, međuljudski odnosi. Poštovanje, samopoštovanje, poštovanje ličnog rada, dakle, nekako sloboda izražavanja mišljenja, to bi bilo. E sad, vas da pitam kao psihoterapeuta, mislim, evo, individualno. Stvarno je za nekog osjećaj te sreće potpuno individualan. Apsolutno. Neko možda bude zadovoljan stvarno sa malo stvari u životu. Apsolutno. Zbog toga se psiholozi slažu da je sreća subjektivna, u smislu subjektivne definicije, slično kao i uspeh. Pa koji su to kriterijumi? Oni su lični, zapravo zavise od osobina ličnosti, karakteristika, sklopa, obrazovanja i tako dalje. Tako da, prioriteta, apsolutno. Za nekog sreća može biti da, ne znam, bude svojom porodicom, za nekog da postigne uspeh u karijeri, za nekog da bude zdrav i tako dalje. Taj nivo sreće i ambicije nekako koreliraju, za nekog su to znatno viši kriterijumi, ali je dobra vest zapravo da naši građani procenjuju da su srećni. E pa to, ali to sam se htela da pitam iz vaše prakse. Znači, da li osoba može da bude srećna ukoliko nema, na primjer, tu neku finansijsku stabilnost? Pa, znate kako, reću teško. Dobro. Može da postigne subjektivnu percepciju i doživljaj toga da prosto sugeriše sebi, da bude zahvalan nekim stvarima koje ima. Da malo više uživa u tom životu. Apsolutno, da uživa i da zapravo pomeri fokus na ono što je dobro. Međutim, evo, pozvaću se na američkog psihologa Maslova, koji zapravo ona hijerarhija motiva zapravo navodi ove fiziološke potrebe kao bazične i kaže da ne možemo dalje, ne možemo da idemo osjećanje sigurnosti, da dođemo do onog najvišeg nivoa samoaktualizacije ili samoostvarenja ukoliko zapravo negde nismo siti, dobro obučeni i tako dalje. To je. I koliko smo mi, ja da kažem, samo sabotere sobstvene sreće? I od čega to najviše zavisi? To je dobro pitanje. To zavisi od nivoa svesnosti, zapravo od prioriteta, ciljeva, kriterijuma koje ste za sebi postavili. Vrlo često ljudi te kriterijume menjaju ili snižavaju kako bi se osjećali srećnim, društveno prihvaćenim i tako dalje. A mi kažemo da su najsrećniji oni ljudi koji su autentični i koji imaju smelost i hrabrosti da grade sobstvene kriterijume sreće. Dakle, to nisu oni opšte prihvatljivi društveni standardi. Jedan od kriterijuma u psihoterapijskom kontekstu jeste biti zadovoljan, ne porediti se sa drugim, imati sobstvene ciljeve, kriterijume, sisteme vrednosti. I koliko recimo to povezano sa rešavanjem trauma iz detinjstva? Jako puno. Jako puno. Kako ste malo čas rekli, saboteri sreće su upravo traume, frustracije, nezadovoljstva, potisnute traume, strahovi, anksioznosti i tako dalje. To možemo da povežemo s ovim faktorima. Super, i onda dolazimo do tog momenta da neko može da bude i obrazovno baždaren i finansijski isto potkrepljen, ali upravo zbog ovakvih stvari ne može da dokuči taj pravi osjećaj sreće. Apsolutno. I vrlo često mi kažemo postoje repeticija traume. Šta to znači? To znači ponavljanje traumatskog iskustva ukoliko se ono ne razreši. Vi možete da budete finansijski stabilni, da imate dobar posao, ali da recimo imate traumu u partnerskoj relaciji, pa onda niste potpuno srećni. Zapravo, u što više oblasti našeg života postižemo to samozadovoljenje, samoaktualizaciju, ostvarujemo svoje potencijale, možemo govoriti o nekom integrisanom konceptu sreće, potpuno
sreće, psihološkom blagostanju. I sad nisam sigurna da li je ovo vezano baš za indeks sreće kad smo govorili o parametrima. Gleda se ta ekonomska i ta osjećaj slobode i finansijski moment. Također na to utiče i taj moment obrazovanja. Pa ako si još obrazovani, onda si skloni percepciji toga šta je sreća. A kada govorimo o podeljenosti između kategorije u društvu u smislu po godinama, da li su to mlađi ili stariji? To je odlično pitanje, zato što se koncept sreće i percepcija menja sa godinama. Ono što je sreće u 20-im nije u 30-im, a još manje u 40-im. Isto kao i kriterijumi uspeha. Kriterijumi sreće variraju i faktor obrazovanja je sigurno jedan od vrlo važnih faktora. Također postoje podle između društvenih i socijalnih kategorija. Za nekog je sreće da zadovolji ona prva dva stepenika Maslovljeve piramide, da recimo da se dobro obuče, ima neku vrstu dobrog standarda, ali nema neku vrstu intelektualne dogradnje, iskustva itd. Dok je za nekog recimo sreće imati dobre međuljudske odnose, biti poslovno ostvaren itd., putovati kako već. Tako da postoje varijacije s obzirom na ova dva faktora, tu su uzrast, da kažemo ispitanika koji su učestvovali u anketama i studijama i to je zapravo također nivo obrazovanja. Ali je opet najključniji ovaj moment, te neke sopstvene svesti. Sopstvena svest, percepcija. Da, i rad na sebi u stvari, jer džabe sad. Rad na sebi je ključan faktor. Svi ovi spoljni, da kažem, na izgled momenti u životu, segmenti koji na izgled izgledaju savršeno, a vrlo često, verovatno, kod vas dolaze klijenti koji se osjećaju sve vreme prazno i neispunjeno. Vrlo uspešni, ali isto tako, recimo, sa traumama iz detinjstva, sa traumama iz relacionih odnosa, sa time da je važnija percepcija drugih nego ono što ja mislim o sebi i mi se onda zapravo vraćamo u tom konceptu ko sam ja, šta su moji kriterijumi uspešnosti i sreće i redefinišemo ih iz, da kažemo, godine u godinu. Koliko često vam dolazi i kažu vam da ne mogu da ostanu sami sa sobom? A, bežanje od sebe. To je omiljena disciplina. Vrlo česta. Vrlo česta. Da, možemo da bežimo. To je vrlo često. Možemo da bežimo u relacije. Možemo da bežimo u posao. Možemo da bežimo u karijeru. Možemo da bežimo u putovanje itd. Recept za zapravo autentičnu sreću. Autentični kriterijum je sreće biti sa sobom, barem sat vremena dnevno. Zato mi onda kažemo, dobro, hajde sad prepoznajemo kad bežimo. Kad bežimo u aktivnosti, kad bežimo u odnos, zato što ne možemo da budemo sa sobom. Ali zašto je veliki to tabu, da budem sam? Odnosno, uopšte brkanje te terminologije biti sam i usamljen. Velika razlika. Pa je uvoljala bi to da pojasnimo. Ogromna razlika. Biti usamljen jednako je biti diskonektovan, otuđen od sebe, nepovezan sa sobom, nesvestan svojih emocija. U stanju onih, sećate se, mehanizama odbrana, potiskivanja, racionalizacije, mišljenja o tome šta će drugi reći. Kontranapad. Tako, vrlo naporno. Vrlo naporno. Vi zapravo ne znate ko ste. Ljudi dođu i kažu, ja sam sebi izgubio u odnosu ili izgubio u poslu ili izgubio u poslu itd. Ono što je dobro pitanje jeste kako se vratiti sebi, kako uspostaviti tu konekciju i kako biti sam sa sobom. Biti sam sa sobom znači dati sebi priliku da postanemo povezani sa sobom. To je različito od usamljenosti. Usamljenost je jednako nepovezanost, otuđenost. Pretrpali smo sebe različitim kvazi vrednostima, kvazi sadržajima itd. I onda smo udaljeni od sreće. Možemo da imamo različite kriterijume koje je recimo Evropska unija nazvala kriterijumima sreće, ali da ne budemo srećni. Pa svi ti kriterijumi, već sam rekla, nekog puta mogu da budu na high level, a da se osoba osjeća usamljeno i prazno. I onda dolazimo do tog momenta rada sa sobom i dolazimo do vaše ekspertize, psihoterapije i onda do tog momenta to. Ima dosta ljudi koji privino isto tako izgledaju i deluju i sami čak i pričaju sebi da su zadovoljni, ali u stvari kad dođu kući osjećaju tu praznoću. Koliko puta se dešavalo, na primjer, sada sednemo i da kažemo radimo ceo život nešto i sve to prirodno izgleda kako treba. Međutim, kada sednemo, shvatimo u jednom trenutku da kad hoćemo sebi napravimo spisak, šta je to što ja volim, što ja želim i da ne mogu da daju odgovor na to pitanje. Treba malo vremena. Mi im pomožemo da osviste. Ali koliko je to važno? Sad kad pričamo o toj nekoj definiciji sreće, da bi se ona postigla ukoliko je nema, opet dolazimo do tog momenta, moramo se vratiti sebi. Većina ljudi ima neke kriterijume sreće, ali oni nisu davno redefinisani.
možda su ih postavili u 20. 30. i tako dalje, ili nisu pravilno postavljeni. Sreća je, recimo, biti poznati ili imati neku spoljašnju validaciju uspešnosti. Većina ljudi, veliki broj ljudi zapravo koji se obraća i žele da reši ovaj problem, ima taj problem spoljašnje validacije koji su postavili kao kriterijum sreće. Ako vi kažete nešto dobro o meni, bit ću srećna, ako kažete ne, neću biti srećna. Dakle, nema tih unutrašnjih kriterijuma. Mi upravo u terapijskom procesu želimo da osvestimo, da na neki način smanjimo zatrpanost tim spoljašnjim validatorima i da pitamo osobu, dobro, šta vas čini srećnim? Šta vas čini srećnim na dnevnom nivou? Šta biste vi to trebali da uradite da bi vaš život bio srećniji? Šta biste vi to trebali da promenite? I na taj način mi to zovemo pitanjima za povećanje svesnosti, ih vodimo zapravo ka tome. Prilično je kompleksna stvar, da. Jeste, apsolutno. Ali dobro, da načini postoje, postoje. Postoje, naravno, to je naučno dokazano i mi smo tu da pomognemo ljudima koji žele da budu srećni da pronađu taj put. Teže je sami, zato što postoje takozvani cirkularni obrasci. Obično ljudi pokušavaju na iste načine, vrte se u krug i tako dalje. Softverski obrasci, mi ih zovemo neurosoftveri, koji su davno postavljeni i sad vidite, misle da je to sreća, idete tim putem, on vas opet dovede do neke slepe ulice itd. I to, na primjer, da li stvarno neko dođe kod vas i misli da je srećan, a da pritom uopšte nema kapacitet za intimnost i za bliskost? A to je dobro, odlično pitanje. Sa sobom i sa drugim ljudima. To je odlično pitanje. Kapacitet za intimnost jeste jedan od kriterijuma zrelosti ličnosti. Obično ljudi koji se usude da rade na sebi, ako nemaju taj kriterijum ili recimo imaju impuls da dođu, krenemo da radimo, a onda se zapravo vidi koliko su se udaljili od sebe, onda proces traje duže, kompleksnije i tako dalje. Osoba treba da bude vrlo uporna da bi ostvarila najprije tu samopovezanost. Najčešće postoje neka vrsta emocijalne zavisnosti ili, mi kažemo, umrženosti u sistemskoj porodičnoj, recimo, terapiji, pa su u nekim emocionalnim brakovima sa decom, sa poslom i tako dalje, nema neke autentične bliskosti, ali kroz proces se može doći do toga. Da se reši zapravo ta neka vrsta emotivne deprivacije. Ali mislim da smo dosta savjeta dali našim. Šanili smo ovaj indeks sreće. Hvala najlepše što ste. Hvala vama na prilici da govorimo o ovoj temi.